Dobar dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Margarita Simonjan je održala jedan razgovor na nekakvoj tribini mladih u Rusiji, koliko sam razumeo, nije ni bitno o kakvoj tribini reč, na kojoj je rekla nekoliko veoma značajnih stvari. Ono što je mene pobudilo da ovu emisiju uradim je ocena stanja u Jermeniji i mogućih posljedica po nas. Ona kaže: premijer Jermenije Nikol Pašinjan je izdajnik jermenskog naroda, a ako on ostane na vlasti, neće biti nikakve Jermenije u narednih 5 godina. Jermeni su nešto što je živelo u okviru Sovjetskog saveza, imaju brojnu migraciju svoju na tlu, što bi se reklo, unutrašnjem današnje Rusije. Jermeni su veoma prisutni. Koliko ja znam, a ne znam mnogo, na jedan specifičan način se i oni tu ponašaju, skloni su kriminalu, vrlo su oštri, skratite za glavu, čas posla i tako. No to je nekako iskustvo koje običan građanin Rusije, Rus, ima sa tom manjinom u okviru ruskog društva, koje nije dobro. Oni jesu njima pomagali i praktično ne bi ih ni bilo da se nije pojavila carska Rusija, poslije toga SSSR, koji ih je ipak, kao i mnoge druge narode, držao na okupu, sačuvao im entitet. Nije bilo nikakvih proganjanja na tom nivou. Znamo da je taj Pašinjan jedan američki agent, sugenjera najobičnija, i kriv je za potpunu propast i krah tog Nagornog Karabaha, iza kojeg je Rusija dosta dugo stajala, gdje su i ruski vojnici ginuli. Rusija se zaista založila da to ostane, kad su vidjeli da sami Jermeni neće, digli ruke od toga. Kaže: Jermenije neće biti uopšte, vidjet će. Ljudi koji ga podržavaju su samoubice. Kazala je i dodala da ne zna šta je u glavama većinskog dela stanovništva Jermenije, koje je izabralo aktuelnog premijera. Nije on samo antiruski, već i antijermenski nastrojen političar. Ne poznajem dobro psihijatriju, teško mi je da razumem motivaciju samoubica. Zašto su meni žmarci niz kičmu prošli kad sam ovo pročitao? A verujem i vam. Znate, ovo je vreme kada se traži na kolektivnom nivou kod svih naroda sveta zrno soli u glavi. Zrno soli u glavi. Verujte mi, ja to mnogo ne ističem, ali afrički narodi trenutno, veći deo Afrike, imaju daleko veću političku svest i razvijen nacionalni osjećaj od nas u Srbiji. Afrički narod. Krenuli su da potpuno zbace sa sebe ovaj jaram kolonijalni i zapadni sil. Ovo da nam je za nauk da zakucamo
da nikakve pomoći Rusije Srbima neće biti ukoliko Srbi ne naprave prvi korak i pomognu samima sebi. To što nas Rusija još uvek nije stavila na listu neprijateljskih zemalja, zasluga je pređašnje generacije Srba iz 90. godina. Što se tiče ove, sa ruske tačke gledišta možemo isto ovako da prođemo kao i Jermeni. Zadignu ruke od nas. Jer ko ovog nepomjanika drži na vlasti? Pa drže ga neki glasači, hteli mi to da priznamo ili ne. Sve moguće okolnosti koje do takvog jednog izbora dovode, možemo da opisujemo dan do podne. Te izborni spiskovi, te krađe, prekrađe, nedostupnost medija, nepostojanje alternative i evo gde smo sada dovedeni. Evo gde smo sada dovedeni. Kako god da ga okreneš. Neko je otišao tamo i zaokružio to. Iz kojih sve razloga i to možemo letnji dan do podne da raspravljamo i pričamo, ali je bitan rezultat na semaforu, što bi se reklo. Ta budaletina i dalje predsjednik Srbije. Mi sad evo imamo ovaj cirkus, evo danas sam gledao u Skupštini Beograda, ide se na nove izbore. Ko će ići, kako će ići, haos. Ovi obukli kravate, ovi žuti tamo drže konferencije, buljuk novinara oko njih, ko paunovi ponosni, oni će da menjaju Srbiju, oni će, prvo su to izbori komunalni. Nivo grad. Zdušao tamo su ogromne pare. Pa je zato to tako interesantno i tako tuča teška. I kao narod smo dozvolili da imamo praktično dve grupacije. Nijedna nije naša koje se sad kao sudaraju. Jer jedni izdaju i nepočinstvo rade uz nešto mimikrije, a ovi koji bi da ih smene, to potpuno otvoreno. Znači, nema nikakvih zazora, išli bi da ovo unište do daske. I taj jedini tračak svetlosti koji se sada nazire oko ove grupe mi, koji se raščivijava, je jedini tračak svetlosti. Znači, sama reč mu govori šta je. Inače ćemo doći u poziciju u kojoj su Jermeni. Rusi digli ruke od njih. I lepo im kaže, žena, za 5 godina nećete postojati. Pa mi nećemo postojati za 5 mjeseci. S obzirom na to šta se sve kuva oko nas. Za 5 mjeseci nećemo postojati. Ja ne znam kako, ali širite tu svest. Mi moramo jednu širu platformu, nije taj mi dovoljan. Jednu širu platformu ljudi osvešćenih. Da krenemo i da grunemo i da ovo obrišemo ispred sebe i jedne i druge. Nisu naši. Kako god. Mi stalno nešto, Rusi, 80% stanovništva želi Ruse ovde. Nema ko da ih predstavi. Nema ko kršten da ih predstavi. Sem, kažem, ovog zametka sad koji je krenuo, sad to treba videti kako to jačati, poboljšati, uvezati, da to postane zaista pravi reprezent. Pa da li smo kao narod toliko zamantani u glavu, toliko glupi i nedorasli istorijskom izazovu, pa šta su nam sve prethodne generacije radili? Zašto kosti svoje posejaše po ovom našem lepom helmu za tu slobodu da na kraju buć, gotovo, nema. Ostalo negde. Možda se neko seti da nekad priča o nekim Srbima. Da ne bude
Ne okreći se, sine. Dok tata ubije. Samo neki ispu, ode u... Ne znam što da vam kažem. Počinju da mi zameraju kako koju emisiju snimim. I meni je to tužno. Sve luđa stvar oduđe, ali... Znate i sami da se sve vreme borim da nekakav izlaz nađemo. Evo je jednostavan izlaz. Odbacite lični interes i daj bre nešto kolektivno da se uradi. To je vrlo jednostavno učiniti u stvari. Samo treba pravi ljudi da se okupe. Ništa drugo. Ljudi koji hoće da daju sebe, ne interesi da tamo uzmu nešto. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.